zatvorili. Tako da sam po izlasku iz zatvora, kada sam izašao iz zatvora i kada sam ušao prvi put u sukob sa Jotkom, ja sam saznao između stavog da me i on namestio za tu pobunu i on je zbog tih zasluga dobio 3 mjeseca kako se kaže, drops, skraćenje od upravnika zatvora. Znači, pošto je tad upravnik mogao da da 3 mjeseca skraćenje kazne. Tako da iz tog razloga se ja i drops nismo upoznali tada, nego kasnije. Ja sam pušten 3 mjeseca nakon toga, kada je već, ja mislim, bombardovanje da je bilo u toku. Ovo što Tezo priča je istina, on to zna, ja ne znam, to je poslije bila priča ta da Jotka to namestio sve, što je vrlo verovatno. Bilo on je onako bio saradnik s tim stvarima i onda imao sigurno neke beneficije, dobro. Ali, i kažem, mene su profesori rekli za Terza i vrlo mene je zanimljivo bilo što je vrlo mlad čovjek. A Kizo, moj drug, koga Terzo zna dobro i koji je bio možda i najopasniji momak u svim domovima tim i tako dalje, kaže mene da je ta Tezić izuzetno valjan. E sad. Terzo je bio malo ne svojegla, nego imao je to u sebi nešto lidersko kojega je vodilo ceo život, pa i na tu pobunu u Sremskoj Mitrovici. Ali tomu nije minus, tome je sigurno plus. Razumeš? Tome je sigurno plus. I jedna stvar, šta se desila, Pazarci, muslimani koji su bili na mom krilu, skupljali su se nedeljom ili subotom, tačno ne sjećam se, i oni su mnogo bučni, učni, drčni, vični. Pa i onda spremaju onaj loj. Ja protiv muslimana nemam, mislim, ništa lično, imam i drugova dosta, čak što je povratim musliman. I onda sam upozorio tog ciga, tog muslimana, tog pazarca, taj je bio najjači u domu. Cigo je bio najjači u domu. Što tiče fizičke snage i tako. Jedan od najjačih, da. I on je, ja sam rekao, Cigo, vodi računa, mogu, razumeš? A oni pazarski, a vidi, drop se mi, čačani smo bili uvek dobro, ovo, ono, ma kada je pusti čačane, ovo, ono, vidim ja da se sprema nešto sa trećeg krila, govore o Terza, od ovih, razumeš? Neki bajko, cinkaroš iz Pazara, što isto išao po tim zatvorima i špionirao ljude, ubio nekoga dečka, bio u Pazaru, mangupa nekoga. Ja kažem bajko, mene ne interese drops, ja idem u treći paviljon koliko sutra. Da. I ostalo je njih, boga mi, tu jedno, bilo njih jedno 10 iz B krila, iz A krila, 10-12. U A paviljonu gde smo mi bili, ja sam bio na trećem krilu, ti si bio na drugom, bilo ih je, boga mi, jedno 15-ak. 15-ak, ali nisu se svi mešali. Ali su iz B dolazili, pokojni kandar dolazili. Iz B, plus je bilo u B, pa vidimo, ono je bilo još jedno 15-ak, možda i 20. Ej, sad, taj kandar je bio mako drčan, taj pazarac. Njega kasnije ubija Nikola Pravilović u razumeš zatvoru i dobija zbog njega 14 godina. I Kizo, moj drug, mi priča i Grujo, svi smo sišli dole, taj Grujo bi onda dobar momak. Poslije je skvario. I pričaj mi, kada se kuva dosta gore nešto, ispričaj mi doživljaj sa Terzom oko tog ciga i tako dalje. Ja kažem, može to da se izbjegne na neki drugi način. Ja sam mislio na neki drugi način da se nešto radi. Ako treba jedna glava, dođe jedna glava, ne mora pet. Međutim, Terzić je rešio da se oni pobijaju svi. Malo priča stoji, ali istinita. Nije znaš. Nisam, pazi sad. Znači, to je, pričamo o zatvoru. Znači, ja sam sad potpuno drugi čovjek. Dobro, to smo pričali. Ja samo priču kako je. Znaš. Ali, tada sam bio takav. Znači, to je... Kljuki se ljutio, tako? Da. Kljuki se ljutio. Marija isto nije hteo živ. Marija nije hteo... Kizo je hteo. Kizo je hteo, znači Kizo je bio inače u samom kolektivu
i i Kizo, taj Kizo je bio među najhrabrijim ljudima u domu, ne u mom kolektivu, nego u domu. I on se složio i složio se ceo kolektiv, osim Marijana. Marijan je otišao kod Kljukija, preneo Kljukiju moju zamisao. Moja zamisla je bila, pošto nisu, radilo se konkretno o nekoj kaseti, od nekog meha, kome je kaseta bila obijena. I tu kasetu su obili neki Menko Ciganin iz Kruševca, neki Šoče iz Aleksinca i u saradnji sa nekim Gicom, sa mojim bivšim kolektivcem, znači nije mi tad u tom trenutku, pre toga mi je bio kolektivac, pa sam ga nešto bio terao, i sa podrškom jednog mog kolektivca, Ljubinka, iz Kraljeva. I uzeli su 5-6 boksa nekih cigara, LM-a, uzeli su neke trenerke, ukrali su te trenerke, onda neke patike i sećam se neke konzerve sa tunjevinom, sa sardine, ne znam već šta. Od tog meha. Da. I onda su oni, pazarci su počeli da istražuju taj slučaj i e sad, kako su oni istraživali? Oni su istraživali preko policije. Što preko robijaša, ali su istragu vodili paralelno sa policijom i u saradnji sa policijom. Tako da su došli do oni do određenih saznanja ko je sve umešan u tu krađu. E sad, ja uopšte nisam namjeravao, samo sam rekao Ljubinku, zbog čega si ti uopšte učestvovao tu, kad tebi tu nije, šta ćeš ti sa Menkom i sa Šočetom, da, šta će ti to u životu? Rekao, si ti lud, šta je s tobom? Rekao, praviš neko problem bez problema, razumiješ? I a Gica je bio požarni, znači, tada, znači, je svake noći je morao da budu, morali, znači, su četiri požarna, znači imate prvu smenu, imate drugu smenu, treću i četvrtu smenu. Naprimjer, prva smena od 10 do 12, druga od 12 i tako da, ovo. E, Gica je bio u toj trećoj smeni. I to je kao bio njihov čovek. I oni su odabili njega da u njegovoj smeni odrade da obiju... Ja, pošto je bio najtanji ono. Da, da obiju kasetu i da ukradu te stvari misleći da neće da ih peva dole. Međutim, policija je sa ovim pazarcima ih je pritisnula i već su figurirali Šoče i kako se zove i Menko kao lopovi, da. A i Ljubinko se još nije nigde spominjao, a ja sam Ljubinka, ti znaš da sam ja Ljubinka, znači, gotivio kao brata. Međutim, i dalje ja nisam hteo da reagujem, uopšte meni se nije ticalo to. Međutim, pazarci su, znači, vodili istragu i tu su dolazili i na mom krilu, skupljali se i jednom prilikom, to mi je zapalo uši kad je taj maneken, ne mogu mu se setim imena. Znam, ono je što za tije klao poslije. Da. To je taj. Kako on se kao iznervirao i kao, razumeš, i kao rekao, kao, taj kao koji je obio kao tu kasetu, kao ješće mi kao te sardine sa sve limom. Sa sve, znači onim, sa sve konzervom. I ja sam to snimio. Tu situaciju njih 5-6 bilo okupljeno. I onda kad se stvar malo, sve više kako se to raspompsavalo, jer su oni potom pošto hteli, znači da imaju, znači, za pazarce pričam, da imaju sve, znači, aktere tog događaja. I onda sam video u jednom trenutku kako, bez obzira što nisam tad u tom vreme pričao sa Gicom, opet je, bio je nekad sa mnom u kolektivu i vidim ovaj ga počeo da ga davi, da ga, znaš, da ga hvata za gušu, da mu ovaj prizna ko je sve tu bio. Ja priđem tom Cigi, pazarcu, i kažem mu, brate, vidi, batali se toga, razumeš, znači, sve to što ti je, što je nestalo mehi, nadoknadiću, znači, na prvi moj paket koji budem
dobio i znači to će da bude regulisano. Molim te, tako, tim rečima sam rekao, molim te, učini mi uslugu, razumeš, kada bude došlo vreme, vratit ću ti uslugu. On je meni odgovorio, vidi Terzo, ti znaš kakvi smo mi pazarci, mi kad damo besu, ili već kako je rekao, ne mogu setim tu, nama je obijena kaseta, ovdje mora da padne krv, i tako, znaš, taj njihov naglasak. Ovaj. I on je ostavio tad tu gicu i rekao, i kao Terzo, ti nemoj da se mešaš, no, ovo je naša stvar. Ja kažem, ja moram se umešam, cigo. I on je tad rekao gici pokojnom, a ti, gico, vidi ili ćeš reći milom, ili ćeš reći silom. Kaže, mi dolazimo u 3 sata, znaš šta ti razmisli, kao, znaš, evo, znači, i otišao je. Ja sam već, znači, tu bio umešan, znači. I ja sam odmah rasporedio moje kolektivce, već naoružali smo se i čekali smo ih da dođu. Gici sam rekao da ide da sedne tamo za sto, dao sam mu kafu, dao sam mu cigare, sedi tamo za sto. Pa šta će da bude, rekao, ništa, sedi za sto i uživi. Oni se naravno nisu pojavili tad kad su mu najavili da će doći da ga nateraju milom ili silom da kaže ovaj, ko je sve to umešan. I tu nastaje, tu počinje, znači, drama. I sljedeća tri dana se, znači, odvija prava drama. A i zbog prethodnih nekih situacija koje su meni se i zbog tog slučaja kad je taj rekao da kako će taj jesti tu sredinu sa sve konzervom i zbog kada su slavili, sećam se 97. 98. godine kada su slavili zajedno, kada pio onaj njihov onaj čaj, onaj kako se zove, onaj Turski čaj, onaj indijski. Što piju, što kuvaju onim, ovaj, i vesele se kad pogine neki naš vojnik dole na Kosovo, oni su tad, teroristi su u veliku ubijali naše vojnike i našu policiju, a oni su pravili slavlje. Čak što više, ni to nisam dozvoljavao, i kad god bi čuo za to, kad god bi prošetao, oni su odmah se razdvajali i bežali. I ja sam to zapamtio. I rekao, i još nas bombardio, još je trajalo bombardovanje. To je, ja mislim da je to bio kraj maja da je bilo. Ili početak juna. Znači, još nije završilo bombardovanje. I ja napravim plan, sazovem sastanak, nas jedno desetak tu iz najužeg kruga, ljudi, bio između ostalog i taj Kizo, i mi napravimo plan da ubijemo šestoricu pazaraca. Trojicu na mom krilu, za koje smo smatrali da su tu najviše ovaj krivi, dvojicu na između ostalog i tog Cigu, koji je bio njihov šef, na drugom krilu, na njegovom krilu, i jednog na prvom krilu. I svi su se složili s tim planom, čak si i Marijan složio te večeri. Mada ne, opet je tu kao on, znaš, pravio se pametan i šta ja znam. Mada možda, u neku ruku, možda i bolje što se sve to nije desilo. Da, možda i bolje. Razumeš. I mi sutra dan na šetnji, znači, počinje drama, baš prava drama koja traje 3 dana. I si lazimo dole na šetnji i Kljuki, dođi vamo, brate, on je ono izgovarao, dođi, šta, kao, razumeš, Marijan je ispričao Kljukiju, pokojno, šta ja nameravam da uradim. I stani, brate, šta ti je, koji ti kurac, razumeš, si lud, razumeš, zbog koga, si ti umešan, neko nisam, pa šta, kao, razumeš, ono vamo, i
da ne sad, da ne pripričavam kako je tekao razgovor, uglavnom 3 sata su oni ubeđivali mene da odustanem od toga i ja sam odustao. Znači ti ipak nisi, pošto si rekao, dakle da si planirao ubistvo šestorice tih, ti si na kraju odustao. Da, odustao sam uz njihovu sugestiju da je najbolje da onaj ko je najviše kriv za taj incident koji je za koga su oni smatrali da je i ubedili su čak i mene su ubedili da je on kriv što on treba da podnese glavnu žrtvu, a to je taj bivši moj kolektivac Gica iz Jagodine, momak inače, da se njemu da nož i da on pazi sad kakva paralela, ovo je Gica, ovo je Ciga. Znači, taj pazarac je Ciga, a ovaj naš Srbin je Gica. Pošto je bio malo bucmas, pa su ga zbog toga zvali Gica. Da se njemu da nož i, a sad nema ko njemu da da nož, razumiješ, i da mu to nešto, tako nešto kaže, nego ja. Znači, da mu je to rekao, Kljuk i to nije mogao da mu kaže, ali on to nije. I bilo ko, osim mene. I ja pristanem na to. Opet morate da pravite kompromise u zatvoru. Ne možete, a da budete baš tvrdokorni. Onda i ja pozovem Gicu i ja mu kažem, vidi, taka i taka stvar, moraš to da uradiš. Ja kažem, jebi ga, razumeš? Reko, nije sve do mene, razumeš? Ono da se ja pitam, reko, ja bi to, reko, drugačije radio. A reko, i ja, kad sam posle kasnije razmišljao, shvatio sam da je i najbolje tako. Zbog čega bi ja ubio šest ljudi? Hvala Bogu. Razumeš? Međutim, ja sam znao, ja sam njima u stvari rekao da on to ne može da izvede. Da nema hrabrosti on to da izvede. Ja sam mu nabavio neki nož i rekao sam mu, sedi, znači, u TV sali, znači, kad budeš pozvan od Ljubinka, od Kneleta, od Dejana, od već koga, sići ćeš, on, bit će ti sve objašnjeno, znači, ja kad ga budem snimio na pogodnom mestu gde bude bio taj pazarat, taj njihov vođa, Ciga, sići ćeš, razumiješ, i ubošćiš. Pa, brate, da li ja mogu to da uradim, a on rekao, nema tu, zato da li možeš ili ne možeš, moraš. I, snimim ja situaciju koja je bila pogodna za bodenje. Pazarci su igrali odbojku sa Srbima. Mislim da je bilo 6 pazaraca i 6 Srba da su igrali odbojku u Apaviljonu. I ja, posao sam bio Ljubinka. I kažem Ljubinku, idi kod Gice i kažem mu da siđe dole odmah i objasni mu kad Ciga prima loptu i kad znaš, opet, znaš, kad vidi da ide lopta na njega, znači tu opet je, ima 2-3 sekunde ovo dok on, o, znači to mu je tad prilika, nek mu pritrči i nek mu zakove nož dva puta, tako sam rekao, baš dva puta.